Republike Jugoslavije, kao i celokupno stanovništvo. Iako ovaj zločin, kako kaže Matić, naglašava, nema nikakve veze sa Saveznom Republikom Jugoslavijom. Cela operacija se zajednički kreira u trouglu. Francuska obaveštena služba plus general Morion, Deli Mustafić, Naser Orić i Petrušić. A tu je i Pelemiš i grupa oko 10. diverzantskog odreda, koja treba da napravi iluziju velike vojne pobede, a u stvari bez bitke i ispaljenog metka, Srebrenicu i na taj način realizuje prethodne dogovore. Što znači da će ne vojska Republike Srpske, nego grupa oko 10. diverzantskog odreda izvršiti masakr nad licima koje ostanu u Srebrenici i da je nagrada za akciju sa masakrom 2 miliona maraka, a novac su doneli predstavnici muslimanske vlade iz Sarajeva. Ovo je prvi put sada da mi eksplicitno vidimo u obraćanju Gorana Matića, tadašnjeg saveznog sekretara za informisanje, gde on kaže ne, Vojska Republike Srpske nije odgovorna za zločin u Srebrenici. On kaže prvo, zločin u Srebrenici je bilo. Onda kaže da Vojska Republike Srpske nije odgovorna za zločin u Srebrenici, da Savezna Republika Jugoslavija nema nikakve veze sa zločinima u Srebrenici, nego imate vi i grupa koju ste vi oformili da to izvrši. Nije li to ta agencija za istraživanje medija i odnose sa javnošću, nije li to bilo guranje ratnog zločina u ruke nekom drugom, ukoliko vi niste počinili zločin u Srebrenici? Ne samo da nisam počinio zločin u Srebrenici, ja tada nisam ni poznavao Milorada Pelemiša, odnosno nisam poznavao sve te strukture o kojima oni pričaju da imaju ikakve veze sa Srebrenicom. Znači bilo šta što je vezano. Jer ovo se dešava dok ste vi bili u Čelik. Dok ste vi bili u Čelik, Matić kaže Vojska Republike Srpske nije odgovorna za Srebrenicu, odgovoran je Petrušić. I tada, i sada, i uvek će se znati ko je odgovoran za ubistvo 484 ratna zarobljenika u Srebrenici. Ko je odgovoran? Ljudi koji su odgovorni, tada je postojao spisak tih ljudi koji su to izvršili i trebali da odgovaraju za to. I taj centar se služio tim zločinom da čitavog života, čitavu vojsku ucenjuje oko tog zločina. Umesto da odgovara 20 ljudi koji su stvarno učinili to što su učinili. Ali za ubistvo 484 lica. Kada je Goran Matić izneo to da Vojska Republike Srpske nije odgovorna za Srebrenicu, a da u Srebrenici jeste počinjen genocid, da Savezna Republika Jugoslavija nema veze sa zločinima u Srebrenici, stvarajući otklon Slobodanu Miloševiću i gospođi, kako kažete, tada je u njegovim ličnim beleškama, koje smo eto imali na uvid, on napisao jednu eksplikaciju šta je to dobro od svega toga što je on servirao u javnosti i koje to benefite on i grupacija ljudi oko njega, na koje benefite mogu da računaju. Decembar 1999. godine Goran Matić priprema izveštaj šta se sve postiglo aferom Pauk. U dokumentima koje je pripremao sebi za internu upotrebu, Agencije za istraživanje medija i odnosa s javnošću, a koja ekipa emisije Život priče imala na uvid, on navodi da su dosadašnji efekti razotkrivanja Pauka mogu smatrati punim pogotkom za Saveznu Republiku Jugoslaviju u celini, zbog toga što smo, kako Matić kaže, prisilili neke vlade NATO da brane i demantuju naše tvrdnje. Njihovu kontraakciju smo sputali velikim brojem teških optužbi, datih samo u verovatnim naznakama, ne otkrivajući detaljno očekivane dokaze. Matić u svojim internim dokumentima navodi da je bio odličan tajming održavanja sednice jula, u dane kada se vodila istraga Pauk, pojašnjavajući to izrekom, koga svrbi, mora da se češe. Takođe, navodi da je postignut odličan uznemirujući efekat, čije posledice tek treba očekivati. Matić kaže: ubacili smo im u javni ring, vrlo neprijatan slučaj. Aktualizovali smo svoju sudbinu kao ciljane žrtve. Takođe i notira u dokumentu šta je sve potrebno raditi u medijima radi uspešnog vođenja informativno-propagandnog slučaja i navodi: naš plan treba da obuhvati sledeće komponente akcije i provokacije. Držati pažnju i tenziju iščekivanja. Dobro dozirati uverljivost, zanimljivost procesa. Širiti krug osumnjičenih, optuženih, tvrdih zaverenika, pokajnika. Vratiti srebreničku loptu u francusko-nemačko dvorište. Matić navodi da odnos Pauka prema muslimanima može biti veoma privlačna tema za medije islamskih zemalja, sa zaključkom da treba ići sa tezom da Francuzi vode podzemni antimuslimanski rat rukama plaćenih agentura. U svom izveštaju Goran Matić, tadašnji savezni sekretar za informisanje, navodi: ako dođe do nedostatka dokaza za neku tvrdnju, može se pravdati uobičajenim, u interesu istrage.
Ako negde doživimo ubedljiv demanti, elegantno izvesti ispravku u smislu, bez izvinjavanja, a u skladu sa istražnim mahinacijama osumnjičenih. Zadužiti jednog bistrog mladog analitičara da izradi krivulju i njene legende za ilustraciju priznanja optužbi koje su postepeno i zaobilazno priznavali. Izvesni ljudi su manipulisali koji danas to manipulišu sa političkim vrhom. Uh-huh. Ne dozvoljavaju da ljudi imaju informacije, jer ti ljudi, pošto se bave političkim stvarima, nemaju vremena da čitaju. I onog momenta samo prime informaciju. Jedan od tih primera je i čovek, ko što je Vojislav Šešelj, kome su dali u ruke da sam ja navodno počinio zločin u Srebrenici. I on nikada nije hteo da se vidi sa mnom, izađe javno, da se suočimo i da upravo ovaj spin, shvatite da je on jedan od kreatora ovog spina da u Srebrenici bude 8000 nastradalih navodno od strane Srba, da su postreljali te ljude. Vi tvrdite da Vojislav Šešelj je jedan od kreatora toga? Ne, jedan od ljudi koji je pomogao da se ta priča kreira. Jer ne sme da izađe i da pokaže pravu istinu da je u Srebrenici od 13. jula 1995. do 20. jula 1995. stradalo 484 lica koja su 7 dana bila na zemlji i svako je mogu da ih slika. 7 dana. Niko ih nije pomerao tamo gde su ih streljali. Znači, to nije zločin. To je nadzločin nad onim ljudima tamo. Njihov jedini cilj je bio da tada taj projekat Srebrenice traje 10, 15 ili 20 godina, na kome će oni živeti. Znači, da porobe našu zemlju i da traže da taj projekat Srebrenice i ti zločini koji su stvarno postojali na licu mesta, gde je streljano, ponavljam, jer sam lično svojim očima video, 484 lica ratnih zarobljenika, znači streljano je 484 ratna zarobljenika u Srebrenici. Vi sada govorite jedan potpuno drugačiji podatak. Mi baratamo sa 8 i nešto hiljada ljudi koji se nalazi u memorijalnom centru Potočar. Sad ste došli na odgovor. E, ovi ljudi koji su nas predstavljali i štitili navodno od tog genocida koji su počinile neke paravojne grupe, su napravile da danas postoji 8000 ubijenih i uništenih ljudi u Srebrenici, a bilo je 484. Znala su se... Čiji je to bio interes? Ovih ljudi o kojima mi sad pričamo. Skoro godinu dana nakon hapšenja je tužilaštvo predložilo da Petrušić bude optužen za špijunažu. U obrazloženju tužilaštva je stajalo da nije važno što nije utvrđeno da li je on špionirao, nego je važno da je utvrđeno da je mogao da špionira. I to je bio predlog da se Petrušić proglasi krivim. 25. oktobra 2000. godine tadašnji zamenik javnog tužioca Nebojša Maraš iznosi završnu reč u kojoj objašnjava da nije važno da li je Petrušić izvršio krivično delo špionaže, već je dovoljno to što je postojala mogućnost da ga izvrši, tako što je bio član strane službe. Radnja krivičnog dela špijunaže sastoji se samo u stupanju u stranu obaveštenu službu. Za postojanje krivičnog dela dovoljno je da je učinilac bez saglasnosti nadležnih domaćih organa stupio u stranu obaveštenu službu, odnosno da ju se na bilo koji način stavio na raspolaganje, te je tako stvorena mogućnost da učinilac bude iskorišćen za delovanje protiv interesa Savezne Republike Jugoslavije. Zamenik javnog tužioca obrazlaže da je za postojanje krivičnog dela irelevantno da li je učinilac zaista izvršio krivično delo, jer se navedena inkriminacija odnosi i na situacije u kojima je stupanje u stranu obaveštenu službu nije praćeno obaveštenom delatnošću učinioca. Ovo je notarna laž. Terete me za krivično delo špijunaže iz člana 128 stav 3 u vezi člana 139 stav 2, 3 da sam za vreme ratnog stanja davao informacije neprijatelju, da je neprijatelj koristio se tim informacijama, ubio naše ljude na terenu, odnosno naše snage bezbednosti, i da je došlo do teškog razaranja materijalnog i drugog na teritoriji Savezne Republike Jugoslavije. Oni me zato terete. A vi ste davali nama informacije šta će NATO događati i kako će se raspoređivati albanske trupe na Kosovu. Tako je. A sad vas terete da ste vi u stvari, da ste vi davali informacije, da zbog vaših informacija su naši ljudi stradali. To je sasvim normalno u našoj zemlji. U našoj zemlji morate dobro da se potrudite da budete špijun.
Znači, dobro, dobro, vi morate dobro da se potrudite. I morate dosta stvari da uradite da vaš deda umre za ovu zemlju, pa otac, pa pradeda i tako dalje. Mora jedno 80 do 100 ljudi da umre. I da taj čovek koji vrši špionažu izvrši upravo da su grobovi njegovih roditelja, očeva, majki, a da vam to ukaže prstom. Jedan zlikovac ko što je Goran Matić, spin u našoj zemlji je da svaki čovek koji iole nečemu vredi i bori se za neku stvar, na svom kućnom pragu bude osramoćen. Vi ste sa Kosova porekla. Tako je. I zamislite, otac koji je učestvao u Drugom svetskom ratu, deda koji je prešao Albaniju, moji roditelji, 80 mojih najbližih izgubilo živote, što u Prvom, što u Drugom svetskom ratu, upravo od Albanaca. Jedan od svedoka koji se pojavio u procesu koji Jugoslav Petrović uvek ima sa ovom državom, jeste i nekadašnji politički savjetnik ambasade Savezne republike Jugoslavije u Parizu iz perioda 1998-1999. godine, gospodin Miroslav Marjanović. Zaklinjem se svojom čašću da ću o svemu što budem pitan odgovoriti samo istinu i da ništa od onoga što mi je poznato neću prećutati. On je u početku prvo dostavljao sijaset informacija vrlo detaljnih i pouzdanih o akterima ove UČK, ove oslobodilačke vojske Kosova, koja je intenzivno se spremala za rat. Znam pouzdano da su te informacije ovde dostavljene na pet adresa najviših funkcionera u zemlji, počeo od tada predsednika Republike, preko mog ministra, pa do šefa obaveštajne službe i tako dalje. Data mi je ocena da su informacije do kojih smo došli, koje sam je dostavio, on meni dostavio, da su od strateškog značaja za zemlju, da su apsolutno ispravne, autentične i da se dokazuju u praksi. Možete misliti koji je to značaj informacija. Rekao je da je došao do takozvanih mrtvih hodnika letova borbenih aviona, da bi se operacija uspešno izvršila na tom vojnom planu. Avioni NATO-a nisu išli u akciju dok se ne utvrdi pouzdana putanja kojom će se vratiti. On je došao do tih saznanja, ja ne znam kako. Jugoslav Petrušić nikad od nas ništa nije dobio ni dinara, niti sam ja od njega dobio, niti sam imao potrebu. Ja sam imao redovnu platu kao politički savjetnik. Skretao sam pažnju rukovodstvu moje službe da ne mogu da dozvolim da u nekoj perspektivi posle završetka rata i tako dalje neko nadobudan iz ovih ili onih razloga ospori taj naš profesionalni zvanični kontakt. Mene interesuje da li je tražio neki podatak vezano na štetu tadašnje Savezne republike Jugoslavije. E, to mi je važno da se izjasni. Pa nije Zelić neki tamo poslao, mislim. Pa ne bih ja prihvatio, znate. Mi smo sada čuli da ste vi u stvari donosili i podatke koje ste znali da ćemo mi biti bombardovani. Šta će biti bombardovan u našu ambasadu u Parizu? Da ste sastajali sa gospodinom Marjanovićem. Kome je to bitno u ovoj zemlji? Ko hoće da pogleda realnost? Zašto ćuti svi oficiri? Zašto ćuti Srbija? Srbija ćuti iz jednog prostog razloga jer su svi uplašeni. Grupa od nekoliko hoštaplera koja je formirala ovakve institucije o kojima mi pričamo čitave večeri u stanju da sutra pokrene u bilo kojoj novini sa jednim ili dva novinara da vam uništi život. Ljudi su uplašeni, strah je među njima, niko ne sme da izađe i da kaže, e, stanite, šta radite ovo, pustite vi Jugoslava Petrovića. Ovo je presuda Srbiji, nije ovo presuda Jugoslavu Petrovića, ovo je presuda Francuskoj. Ovo je šamar svim slobodnim ljudima koji se bore za svoju slobodu. Oni ne daju da niko gleda pravo. Za 18 godina, ovo je 18. godina, nikad nisam zakasnio na sud. Javio sam se muslimanskom sudu, hrvatskom, alžirskom, francuskom, haškom. Šta oni hoće? Svakom sudu u kojem me prozvao, ja sam otišao. Vi ne shvatate, oni ne žele da vi budete slobodni. Bitno je da Goran Matić kaže nešto. Bitno je da Slobodan Milošević kaže, Vojislav Šešelj. Ljudi moraju da shvate da moj proces ima neverovatnu težinu upravo iz jednog razloga da Francuska ne da ni nju branim u Hagu. Ako nije tačno sve ovo što pričam, oni bi dozvolili da ja učestvujem u procesima za Srebrenicu. U Srbiji bi dozvolili da učestvujem u procesima na Kosovu i tako dalje. Niko ne želi da ova istina postane realna. Zašto? Jer svi žive na njoj. Ko sa projektom Srebrenica? Ja sam projekat, ja nisam ni Grupa Pauk, ni Jugoslav Petrušić. Naprave projekat i od tog projekta žive 25, 30, 40, 50 godina. Tako se Pauk i dan danas pominje u nekim spisima u Haškom tribunalu, iako suštinski to je negde izmišljeno, negde
Ne, izvinite, ne u nekim spisima. To spominje Slobodan Milošević, Vojislav Šešelj, Krstić, Srebrenička grupa, to spominje Jovica Stanišić. Svi ljudi koji su u Hagu, to spominje Ramuš Haradina i tako dalje, i tako dalje. I zamislite, niko ne da ja svedočim. Znači, da, niko ne da. Da, to je čudo da niste bili da niste ni procesuirani u Hagu, ako ste pušteni. 4 puta sam bio pozivan u Hag, pritvaran, ali niko nije hteo da uzme u razmatranje ta dokumenta, jer obaraju sve ovo o čemu mi danas pričamo. Kažete mi kratko, samo 3 dana pre izlazak na slobodu, vamo su tu ćeliju dali novine i onda ste vi u tim novinama shvatili u stvari da se hteli da ubijete Slobodana Miloševića. Tako je. Prvi put sam saznao zašto sam opsuđen. I prvi put sam shvatio ko sam ja. Znači, posle godinu dana izašao sam iz mraka. I u novinama ste saznali. Tako je. Ne samo što sam saznao u novinama, prvi put sam saznao ko sam ja. Da sam ja profesionalni ubica, da ubijem, šta radim. Ja nisam znao za sebe šta sve mogu da uradim, gde sam učestvovao, gde je bio i na koji način sam se odnosio prema ljudima kad sam ih ubio, odnosno kad sam ih klao, zubim i tako dalje, odnosno šta sam sve pokrao iz ove zemlje. Tada u to vreme moji računi su stvarno bili veliki, na kraju krajeva najmanje bitno kako sam ja živeo, ali da vas neko osramoti da ste vi na Kosovo otišli da ukradite 2000 maraka, oni tačno znaju šta rade sa ljudima i kako se poigravaju. I godinama su se poigravali sa čitavom nacijom. Ja sam jedan od najboljih primera kako ti ljudi manipulišu sa svima nama, odnosno kako smo mi za njih samo zamočići, a u tajnim službama uvek imaju njihove pijune koji ne daju nikada da ta dokumenta dođu do vas. Zamislite, za slučaj špionaže i za slučaj ubistva sa teškim posledicama ja mogu da dobijem 2 puta smrtnu kaznu, odnosno 40 godina. Nijedan dokument mi ne daju institucije koje me tuže da sam ja napravio to krivično delo. Meni su došli ljudi da prete da ne spominjem ime Gorana Živaljevića. Zamislite čoveka koji vas uhapsio, koji hteo da vas ubije, koji je sve lažno napravio oko vas, koji danas radio kao jedan od naših najboljih bezbednjaka u zemljama gde se stvaraju sve ove afere. Jeste vi nekad sarađivali sa našim DB-om? Kako nisam sarađivao, nismo mi sarađivali, mi smo radili na mnogim stvarima, odnosno oni su od mene uzimali informacije od vitalnog značaja za bezbednost ove zemlje, bar ja tako mislim. Goran Matić je tvrdio suprotno u javnosti. Romatić je tvrdio u javnosti da Petrušić nikada nije sarađivao sa službom državne bezbednosti. Međutim, u dokumentaciji koja pripada državnoj bezbednosti, koju smo mi imali na uvid i koju ćemo pokazati, a sa koje je oznaka tajnosti skinuta tek prošle godine, naišli smo na neku drugačiju priču koja se razilazi od informacija Gorana Matića. 12. decembra 1999. godine na jednoj u nizu konferencije za štampu koju je u tom periodu učestalo sazivao Goran Matić, tadašnji savezni sekretar za informisanje, neko od novinara je postavio pitanje da li je Petrušić radio i za našu službu bezbednosti. Matić je odgovorio, ne, Petrušić nije nikada radio za našu službu i to je podatak koji se koristi kao pokušaj neke vrste destabilizacije ovog slučaja, ali je moguće da se on ponekad tako predstavljao. Međutim, u službi državne bezbednosti postoji niz dokumenata u kojima se pominje ime Jugoslava Petrušića. Dokumenta koje je ekipa emisije Život priča imala na uvid imaju oznaku strogo poverljivo. Uprkos odluci o prestanku tajnosti koja je doneta 25. februara 2015. godine, veći deo dokumenata je i dalje zatamljen. U službenoj belešci koja je napravljena u državnoj bezbednosti Leskovac iz 1996. godine, između ostalog piše da je postojao plan da Jugoslava Petrušića treba likvidirati. Tokom ovog razgovora, u jednom momentu, NN je burno reagovao i iz njegove diskusije moglo se zaključiti da će NN likvidirati Petrušića prilikom njegovog sljedećeg dolaska u Saveznu Republiku Jugoslaviju. Na ovo je NN smirio diskusiju rečima: došli smo ovde da pregovaramo, a ne da vodimo rat. Nakon toga francuski predstavnici su zamolili da se prema Petrušiću ne preduzima ovako drastična mera, na šta je jugoslovenska strana pristala, ali je obećano da će po dolasku u Saveznu Republiku Jugoslaviju biti priveden na razgovor. Sve ove podatke Petrušiću su prezentirali i njegovi francuski šefovi, pri čemu su izrazili veliku zabrinutost za njegov život prilikom dolaska u Saveznu Republiku Jugoslaviju. Jeste se bolje da vas ne ubiju u toj ćeliji u kojoj ste bili 367 dana? Ne, ne. 96. godine, kad su prvi put zapretili da me ubiju, radilo se o Dragiću Ristivojeviću i Jovici Stanišiću. Jovica Stanišić mi je tada spasio život. Ja sam napustio francusku službu, prijavio se organima bezbednosti u Leskovcu, službi državne bezbednosti, da budem odmah uhapšen. 99. godine ista stvar bila.
367 dana nakon boravka u vašoj ćeliji su vas pustili napolje. Da bi nekog pustili napolje iz pritvora ili zatvora, potrebna je neka oslobađajuća presuda. Evo da poslušate kakva je oslobađajuća, ali i okrivljujuća presuda doneta za Petrušića i na koji način je opravdano to što je 367 dana bio u samici. Nešto više od godinu dana, nakon pritvaranja, Okružni sud u Beogradu u ime naroda donosi presudu, u slučaju Petrušić Jugoslava još četvorice, zbog vršenja krivičnog dela špijunaže. Ovom presudom Petrušić je oslobođen optužbi za krivično delo špijunaže. Oslobođen je i optužbi da je kao podstrekač izvršio krivično delo ubistva, kojemu je takođe stavljeno na teret. Proglašen je krivim za delo iznude u iznosu koji prelazi 70.000 novih dinara. Petrušić je za ovo delo osuđen na kaznu zatvora u trajanju od jedne godine. U kaznu će se računati vreme provedeno u pritvoru, a koje je duže od izrečene kazne. Tu ste oslobođeni za tu špijunažu, međutim taj proces trajao i dan danas. Pre neki dan ste imali neko ročište koje nije uspelo, je li tako? Na ročištu se pojavila Nataša Kandić kao svedok. Otkud Nataša Kandić je u vašem procesu? Pa Nataša Kandić je 24. oktobra, nekoliko dana pre nego što ću biti pušten, donala dokumenta, navodno kako se zovu NN lica koja su stradala, odnosno stradalnici, i NN lica koja su bila oštećena za novac kojim je otet, ukraden i tako dalje. I donela je sve to, tužilac Nebojša Maraš koji je bio u kontaktu s njome je preinačio optužnicu i napisao da se radi o poznatim licima. Tako da je ona tada počela zvanično da učestvuje u mom procesu, da bi 2013. godine nekoliko sudija napisalo da Nataša Kandić nikad nije učestvovala u mom procesu, pa sam morao da dokumentujem to posle 16 ili 17 godina da je ona involvirana u čitav proces, da bi ona sada bila svedok 30. septembra, gde hoću da pokažem da ta gospođa je prikrila delo ubistva, odnosno delo prenošenja posmrtnih ostataka sa Kosova. Ali vi opet iznosite jako teške optužbe na račun ljudi čije imena pominjete. Ja vas ponovo moram pitati, jeste li vi svesni? Ne, ne, ovo se nalazi u sudskim spisima. Dobro. Vi ta dokumenta imate. Jedan od stradalnika, odnosno jedan od stradalih ljudi je iskopan 30. septembra 2000. godine na Kosovu. A posle tog perioda se našao u Batajnici. Znači, ponavljam još jedan put. Jedan od ljudi, ne navodim njihova imena da ne bi povređivao familije i tako dalje, je 30. septembra 2000. godine iskopan na groblju Juniku. Posle toga se našao u Batajnici. Molim vas da mi neko objasni, ako ste vi u mogućnosti, objasnite mi, da li posle rata su i dalje Srbi prenosili te leševe u Batajnicu. Znači, pričam o lešu u Batajnici. Još čudnije od svega toga, svakom iskopavanju u Batajnici je prisustvovala gospođa Nataša Kandić. Znači, imate zapisnike, imate uviđaje, imate sve to. I ona sve do 16. godine nije htjela da se oglašava u mom predmetu. I onda je napisala na svom sajtu da postoji grupa PAUK, stavila je presudu koja je ukinuta 2002. godine, išla je da vidi ljude koji treba da svedoču u mom procesu i faktički se umešala na jedan indirektan način i postala zastupnik ljudi koji su oštećeni. Goran Matić, koji je inače lansirao tu priču o PAUK-u, je autor knjige, to je jedna podebela knjiga, koja se zove Moć uveravanja. I on je tu kao ekspert napisao kako se putem medija mogu uveravati široke narodne mase u nešto. Goran Matić je taj PAUK lansirao javnosti ne samo domaćoj, nego i svetskoj 99. godine i ta grupa PAUK je, kao što smo rekli, ostala zabeležena u najvećem delu spisa Haškog tribunala da se pominje, a o tome je svedočio i pominjao na suđenju Slobodanu Miloševiću i lično Vojislav Šešelj. U vreme kad je Goran Matić, savezni ministar za informisanje, obavestio javnost o tome, ti ljudi su bili u rukama naših organa vlasti i u zatvoru. Da, bili su u zatvoru, vođena je istraga i zbog Srebrenice i zbog organizovanja atentata protiv vas. Da li je, s obzirom na ove činjenice koje je javno izneo u ime vlade ministar informisanja, bilo ikakve sumnje da su ti ljudi direktno odgovorni za zločine u Srebrenici? Imali smo obilje dokaza da su oni, mnogo izjava očevidaca, da su oni direktni izvršioci zločina.
Sad, posle svega ovog, postoje dve paralelne stvarnosti. Jedna je stvarnost koju Goran Matić gura u medije, jedno je to što vi ne znate zašto ste optuženi, jedno je proces koji još uvek traje. Ja stvarno vam pitam, je li postojala grupa Pauk? Ne, nije postojala ni grupa Pauk. Grupa Pauk je jedan projekat na kome je Goran Matić zaradio 10 miliona eura. Došlo je vreme da upalite svetlo. Kraj priče. Znači, vi više ne možete da živite u mraku i da svaki čovek na ovom svetu se plaši ne znam koga. Ako ste nešto radili, za to treba da odgovarate. Ali ako ste slobodan čovek i ako se ne plašite suda i pravosuđa, ja sam prvi tražio da 200 ljudi suda mora da bude uhapšeno zbog mog predmeta, ne zbog mog. Zbog toga što je osudilo Srbiju na kontu toga što je lagalo vezano kroz moj slučaj, da ne pričam o vojnicima, policajcima, novinarima i tako dalje. Svi ti ljudi moraju da odgovaraju za para zločin koji su naneli ovoj zemlji, opljačkali, uzeli, a za to vreme su primali najveće plate da bi lagali u mom, kad kažem u mom slučaju, mislim na sve vas, tako i vama sutra mogu da urade, tako je Dada Vujasinović, žrtva od 12.3.2003. godine. U javnosti je rečeno da ste vi organizator grupe Pauk, a vama se još uvek sudi, ali se u predmetu spomenja grupa Pauk. Ne zamerite mi što ponavljam, teško mi je da to razumem. Sudija Pavle Vukašinović, koji je sudio jedno vreme na ovom predmetu za grupu Pauk, koja se u predmetu ne spominje, na taj način je tadašnjem glasu javnosti rekao: u Pauku sam sudio, ali nisam presudio slučaj. Kada sam shvatio da u tom predmetu postoji sukob između vojne i državne bezbednosti, napisao sam pismo Bogoju Marjanoviću. Jedna i druga strana su i rekao da u svemu tome ne želim da učestvujem. Jedna i druga strana su dostavljali neistine, te apsurdne podatke, bilo je teško utvrditi šta je istina, a šta ne. Sudija Vukašinović je tada rekao: dešavalo se na suđenju posle svedočenja da aktivni generali Vojske Jugoslavije zatraže od mene da im dozvolim da se pozdrave i poljube sa optuženima iz Pauka, nazivajući ih junacima sa Košara. Da Marjanović nije bio normalan čovek, ja bih zbog Pauka nagrajisao. Rekao je sudija Pavle Vukašinović, sadašnjem glasu javnosti, i onda je i otišao sa slučajem. Koliko puta ste pomenuli večeras da jedna grupacija u okviru naše vojske, samo pojedinci, su napravili para vojne organizacije koje su sve to uradile i koje su kasnije s pomoć drugih agencija stvarale paralelnu realnost. Pomenuli ste zašto se plaše oficiri, međutim, pukovnik Stevan Đurović se nije plašio da kaže ono što jeste. I zato je pukovnik Đurović i svedočio na sudu. Stevan Đurović, pukovnik tada zaposlen u vojno-bezbedonosnoj službi Vojske Jugoslavije, svedočio je u procesu protiv Petrušića Jugoslava 12. januara 2000. godine, koji je okrivljen za špijunažu protiv tadašnje Savezne Republike Jugoslavije. Pukovnik Đurović u svedočenju navodi: koliko je meni poznato, okrivljeni su direktno učestvovali u borbama sa šiptarskim teroristima, koji su u to vreme već zauzeli Košare, koje su veoma bitno i strateško mesto. Okrivljenim Jugoslav Petrušić nas je obavestio o relevantnim činjenicama, jer su dešifrovane poruke šiptara koje su dostavljane NATO agresoru, a to u konkretnom slučaju znači da smo tačno znali koridore leta NATO avijacije koji su dolazili iz Makedonije i Albanije, a posebno želim da istaknem i to da smo blagovremeno mogli da sklonimo naše tenkovske jedinice nakon obaveštenja od okrivljenog Jugoslava. Dalje želim da navedem da smo po savjetu okrivljenog Jugoslava kopali rupe, potom bismo ložili vatru, stavljali limove, tako da su rakete koje dolaze na izvor toplote pogađale te prazne rupe, a naši tenkovi su bili dislocirani. Utvrdilo se da je svaka njegova informacija bila potpuno tačna. I 10 godina nakon što ste izašli na slobodu, nakon svega toga što je Goran Matić o vama saopštavao u javnosti, a vi ste to kasnije eto saznali u novinama, 10 godina nakon toga vi ste se sreli sa Goranom Matićem. Tako je. I upoznali. Mi smo se sreli i upoznali. I on šta ste ga pitali? Ja sam ga pitao zašto, šta se desilo tada, zašto je to morao da radi. On kaže to je bio jedan državni projekat upravo. Kad kažem državni projekat, projekat te grupe koja je to smislila i da je tada bilo naređeno da budem likvidiran i ubijen. Taj susret vas i Gorana Matića je nekim sticajem okolnosti snimljen. Evo da čujete šta je Goran Matić tom prilikom rekao i kako je rekao da je u stvari bila ideja od strane i Slobodana Miloševića da Jugoslava Petrušića treba likvidirati. Mene zovu Beli Dvoj, ja dolazim i sede Milošević i Rada Martović. Polumrak, 5 sati, 6, ono, nisu palili svetlo.
Ja dolazim i oni i kažu mi oni, upaćena je neka špijunska grupa teroristička, Felix Ljubi Milošević, evo karta Dedinja, i intencija je bila verovatno da se ubije Arkane Milošević. Ja sad jednom konfesor stvarno kažem kako Arkane Milošević zajedno, mislim, ne ide. Ja osjećam to znači karta i sklonim Arkana. Kaže Milošević u tom trenutku, Rade Tomarkoviću da to treba po kratkom postupku završiti i ovo i ono. Mi smo imali malo raspravu po toga, ja kažem onda bolje javnost, nemojte ići. Mislim, kao da će sad to, ako je već francuska služba, kad uhvatiš petoricu Francuze i pobiješ da se ne zna, to su ratno radili sa bitićima i ostalo, to je očigledno bio problem državne politike. I onda se u stvari stvar svede na to da je bolje javno eksploatisati slučaj u interesu države, nego ići na takvu stvar. Kada je Goran Matić vama rekao u stvari da su oni, on je iskoristio reći izmislili, ali da su proizveli celu ovu aferu i pauk i atentat na Slobodana Miloševića i sve to, šta ste mu vi rekli i kako je to izgledalo? Rekao sam da to treba da prijavi državnim organima. Bilo me sramota da niko u Srbiji na izjavu jednog zvaničnog službenika ove zemlje ne reaguje. Kogod šta kaže ovoj zemlji, svi se pokreću. Samo u slučaju, u mom slučaju, svi mora da ćute. Upravo iz razloga, jer to prevazilazi granice ove zemlje, to prevazilazi Bosnu i Hercegovinu, odnosno kreće se prema nekim mnogo velikim interesnim centrima i moćima. I on je samo sluga njihov. I on je danas jedan od ljudi koji može bilo gde, bilo kada, bilo kome da uništi život. Jedini čovek od koga sam... Kažete, treba se plašimo. Jedino se ja ne plašim od njega. Vi svi ostali mora da se plašite od takvih ljudi. I oni su gospodari vas, vašeg života, odnosno vaše dece i svega ostalog što vas čeka u budućnosti, ako se ne budete probudili, shvatili da ti ljudi moraju da budu kažnjeni za zločin, za ne zločin, nad zločin koji su učinili nad narodima ovih teritorija, odnosno nekih drugih, jer oni žive od tog zločina. Pune se energijom i jedino što znaju je da ubijaju ljude, odnosno rečima, lažima, organizacijom i tako dalje i tako dalje. I uvek imaju neku ženu koja ima svet u kosi, koja voli da bude socijalista, koja ide svuda po svetu, pravi revolucije, piše knjige, živi od toga. Ona živi od toga. Mm-hmm. A iz naše zemlje je iznešeno 20-30 milijardi. I ako vi to kažete, automatski vi mrzite Srbiju. I sad su svi oni veliki Srbi, svi su oni, šta ja znam, ljudi koji su spašavali ovu zemlju. Ja sam izdajnik, otišao sam da prekopam moje najdraže, moje najbliže. Sve vas mrzim, sve hoću da vas ubijem. Iako sam spasio 30-40 hiljada ljudi i svi ćute u ovoj zemlji i mi samo vršimo analize u ovakvim emisijama. Niko posle ovoga neće reći daj da otvorimo jedan sudski postupak i da vidimo kako su to mogli da narede ubistvo jednog čoveka. Pustite vi Jugoslava Petrušića. Zašto ćuti Srbija? Upravo iz razloga. Jer ljudi koji su bili umešani u našu katastrofu i danas su involvirani da prikrivaju ta krivična dela. I svako od vas u ovoj zemlji i u opasnosti od tih ljudi, ako im stane na put, ko što sam im ja stao. Sve što stvorite, a veliko je, oni će vam ukrasti da uzmu za sebe i posle toga će vas ubiti, staviti u zatvor, uništi vam decu, žene, organe i sve ostalo što će uraditi, ne gledajući ni koje ste vere, ni koje rase, ni koje veroispovesti, samo da bi došli do svog cilja. I to i danas čine. Ja ovim putem upravo i želim da probudim svest kod ljudi, da prekinemo da se plašimo tih zločinaca, nego da ovu aferu koju imamo kao projekat uništimo, otvorimo je transparentno i da dođemo upravo do tih ljudi koji su bili gospodari života i smrti nad nama. Povređen je Ustav Republike Srbije i povređen je Zakon o krivičnom postupku i to bezbroj puta. Svi su se trudili 20 godina da dokaže da je Slobodan Milošević nekoga hteo da ubije. Pa evo mene je hteo da ubije, svi ćute u Srbiji. Koja se nalaze u sudskim postupcima, elementarna ljudska prava takođe, povređen je Ustav Republike Srbije i povređen je Zakon o krivičnom postupku i to bezbroj puta. Gospodin Petrušić i ostali u ovom predmetu saslušavani su za najteža krivična dela za koje je u tom trenutku propisana smrtna kazna bez prisustva advokata, koje je bilo obavezno. Takođe, u prvim zapisnicima, čini mi se od 14. novembra 1999. godine, njima se apsolutno ne stavlja, ne predočava im se šta im se stavlja na teret. Kasnije, kada su se njihovi branioci priključili odbrani, onemogućeni im je da vrše uvid u spise predmeta iz navodnog razloga bezbednosti zemlje, tako da sve u svemu odbrana u tom postupku je bila nemoguća. Onaj ko bi mogao sada da reaguje, to je javni tužilac odustajanjem od gonjenja. Da li očekujete da bi to moglo da se dogodi? Nažalost, mislim da za sada nema hrabrosti
da se u tom pravcu ide, iako je ovaj predmet faktički zasnovan na dokazima koji su potpuno nerelevantni. Da li se Srebrenica uopšte pominje u njegovoj optužnici? Ne, nema nikakvih naznaka o tome. Ja sam sa gospodinom Petrušićem pre nekoliko godina išao na suđenje pred sud Bosne i Hercegovine, gde je on svedočio u predmetu koji se vodi za događaj u Srebrenici. Da li se u optužnici pominje grupa PAUK? Ne, nema pomena ni o kakvoj grupi PAUK, nema pomena ni o kakvom terorizmu. Znači, faktički, Jugoslav Petrušić je za organizovanje atentata na Slobodana Miloševića, za Srebrenicu i organizovanje terorističke grupe PAUK optužen samo u medijima. Samo u medijima, to je jedan estradni trik. Vi se još uvek nadate da će ovaj spor biti završen negde u vašu korist, da dokažete da niste izdajnik? Ne u moju korist, u korist ove zemlje. Ko što sam onda, 1999. godine, se borio za te višnje ideje da ta deca, odnosno ti ljudi koji su nevini, koji su otišli dole da brane svoju zemlju, se vrate kući. Danas želim da probudim svest kod ljudi da se ne plaše nikoga i ničega, da izađu i da traže da moje suđenje bude transparentno i javno i da ljudi kroz to suđenje mogu da otkriju, odnosno prepoznaju ljude koji čine stvari o kojima mi pričamo večeras, koje su najmanje političke prirode, koje su lične, da ti ljudi kradu, koriste politiku i sisteme politike, odnosno institucije, da bi se obogatili, krali, pljačkali, ucenjivali nas, radili sve i svašta nad nama. I svaki dan mi to živimo kroz različite događaje koji nam se interpretiraju i postavljaju ovde. Šta god uradite u Srbiji, oni će reći, a, vi ste počinili zločin u Ovčari, vi ste počinili zločin u Srebrenici, na Kosovu. Ja zato i stojim ispred suda. Zašto bi vi odgovarali u moje ime? I zašto neko ko je pokušao da me ubije, odnosno naredio moje ubistvo, i to Slobodana Miloševića, svi su se trudili 20 godina da dokaže da je Slobodan Milošević nekoga hteo da ubije. Pa evo, mene je hteo da ubije, svi ćute u Srbiji. Na to je Goran Matić potvrdio. Smatrate bilo li, savezni sekretar za informisanje tadašnji, smatrate li, samo mi kratko odgovorite za kraj, smatrate li da interesna grupa ljudi koja je organizovana od strane države, u stvari, da li dela vojske ili dela države, je baš ta grupa ljudi koja je nama na teret stavila tu omču oko vrata da su Srbi genocidan narod i da mi vučemo taj teret danas kroz istoriju. Oni jedino kroz to mogu da živi, kroz svoje greške. Toliko su grešaka napravili kroz sisteme o kojima smo mi pričali i pobili ljudi, da je to bio jedini način da se oni operu. Njih ima veoma malo. I samo se time... Oni su se operali, a mi? Evo, vidite kakav život živimo. Živimo kroz genocid, nemaštinu, probleme i niko ne da da dokažemo da veći deo toga nije tačan. Ne da nisu se desili zločini, daleko od toga, nego da se nisu desili na način na koji oni tvrde i da nije toliko ljudi ubijeno i tako dalje i tako dalje. Hvala vam što ste govorili za emisiju Život priča. Pratit ćemo to suđenje koje traje već 17 godina, pa možda napravimo i neku priču koja će biti drugi deo, koja će biti apil. Hvala vam. Hvala i vama što ste bili. Čuli ste priču Jugoslava Petrušića, čije suđenje dalje traje. Inače, još jedan spor za špijunažu se vodi pred našim pravosudnim organima, to je protiv generala Momčila Perišića. Pre nekako je izuzetno brzom akcijom naših institucija i naših organa uhapšen, kako nam je rečeno, hrvatski špijun Čedo Čolović, i on je, zahvaljujući ekspeditivnom radu tužilaštva, se već nagodio pre nego što je spor uopšte i počeo. Jugoslava Petrušića priča nam otvara možda neku drugu dimenziju i možemo da se pitamo koliko u stvari mediji informišu, a koliko proizvode informacije. I da li u stvari živimo u vreme kada postoje određeni centri, ma kako se oni zvali, koji će da bilo kome od nas, bilo kada, zarad nečijih interesa, da jednostavno nalepe etiketu izdajnika. A posle ćemo da vidimo. Gledali ste Život priča.